Dragi gledaoci, dobrodošli. Moje ime je Ines, a vi pratite iz iskustva. Znate da postoji neko nepisano, tradicionalno pravilo, bar na našim prostorima, koje glasi da se od muškarca očekuje da prvi priđe devojci koja mu se dopada i započne sa njom konverzaciju. Godinama unazad ovom temom su se bavili novinari, sociolozi, psiholozi, a nas je zanimalo šta o tome misle trenutno najpopularnije javne osobe. Da li je ovo pravilo davno prevaziđeno ili se i mladi u ovom smislu drže starih načela, kao i da li isto mišljenje na ovu temu imaju muškarci i žene. A evo njihovih odgovora. Što da ne, mislim, ja ne bih, ali što da ne. Nikad nisi prišla nekom? Pa ne, nisam nekako, eto, imala sam tu sreću da je moj momak meni prvi prišao, tako da, ali što da ne, mislim, ne vidim ništa loše. Pa treba, da. Mislim, ne znam, generalno ja te norme i ta neka pravila baš i ne volim. Mislim, nek prilaze ko oseti da je vreme i da treba. Da li tebi prilaze devojke? Pa prilaze, da. Mislim da se to, opa, nam je došlo, mislim da se to u današnje vreme malo i promenilo, da nije više da samo muškarci prilaze čak. Mada dobro, ne znam, nisam baš merodavan, ali treba da priđe svako ko ima potrebu i želi da priđe. Što da ne, mislim, da priđu. Šta je tu loše, mislim. Pa smatram da je to okej, ali nije nešto što bih ja radila. Svakome šta njemu odgovara, ali ne smatram da je loša odluka. Dragi moji, bilo bi to sve za danas, a vi nas pratite i dalje. Veliki pozdrav!